Pozdrav svima! Cile se oblači pa ne smijem da vam pokažem, moram samo ovako da ga pokažem, ovako samo malo glavu. Pošto je rekao čekaj da se obučem, čekaj da se obučem, a ja sam uzela da ga... Sram te bilo. Ne. Mene mnogo više nerviraju oni parovi što se... Kuca mača, životi moji. Ljubavi moja. A ja lepo, iskreno je kažem, puši kurac Milice. Hvala. I zato se valimo i dugo trajamo. I venčat ćemo se u avgustu. Sada se pakujemo trenutno, evo ovako, pakovanje, proces pakovanja i soba izgleda kao ono da je pala bomba Hirošima onako. I idemo za Banja Luku, danas idemo u Banja Luku, sutra smo tu i preko sutra, odnosno 6., 7. i 8. Tako da bit će onako prilično zanimljivo. Ja sam bila već 1, 2, 3 ili 4 puta u Banja Luci i nikad nisam imala priliku da vidim nešto malo više Banja Luke. Znači nikad, tako da se nadam da ćemo ovog puta, bar zato što snimam vlog, baš zbog vloga da vidimo neke zanimljive stvari, da posjetimo neka zanimljiva mesta, tako da nadam se da će biti jedan jako zanimljiv vlog. Evo, mi smo krenuli, ali idemo prvo da obavimo u Pančevu neke stvari, tako da onda posle krećemo za Banja Luku i pokazat ću vam kojim autom idemo. I evo nas, sipali smo goriva i ja sam se onesvestila, pošto Cile i ja vozimo benzince i ja sad ono jeftinije, ipak znatno jeftiniji benzin i onako ja sipam pun za maksimalno 7.000 dinara. A dizeli generalno imaju veći rezervoar. I ovako sipali smo pun u ovaj auto, sad ćemo vam pričati koji je auto i šta. I izašlo je 10.200 dinara i onako sam se šokirala potpuno. Tako da, ali dobro, preživjela sam. Srčka je prošla, idemo da vam pokažemo kakav je auto, pošto sad smo ono na otvorenom putu sa 3 trakice. Inače, ovaj put, pogledajte kako je dobar, ograničenje je 50. I sad su počeli da stavljaju ove ograde, tako da mislim da će povećati dozvoljenu brzinu ovdje. A mi ćemo da vam pričamo danas koji auto Cile danas vozi. Vozimo Peugeot 407. Vozimo Peugeota 407. 2.0 turbo dizel, automatik. Doduše ovo je onaj stariji automatik, tako da ima samo 4 brzine, ali ide lepo, tako da... Ima baš super opremu, ima svašta, ima tempomat, ima tu grejače sedišta, električni retrovizor, senzor za kišu, senzor za ne znam ja šta. Ovdje isto ima ima senzor za svetla, parking senzore, da, ima baš sve. Ima baš dosta opreme, onako lep je, fin, zanimljiv. Evo, automatski menjač, evo ovdje ima kao za zimu ovaj mod, malo da ga pritisnem, i sportski mod, onda je malo onako, malo je startniji. Sportski, nije startniji, nego na sportskom modu samo menja brzine na većim obrtajima, a zimski mod na manjim obrtajima, da bi bilo što manja šansa da ti proklizaju to. Da, i nazad ima puno mesta, evo mi smo kupili ovdje, evo snimi kako rade ljudi. Evo ljudi rade, vredno rade, bravo ljudi. Evo kao što vidite ovdje su tek postavili, položili su ih dole pa će da stavljaju te ograde, tako da super, bit će ovdje moće lepo, brzo da se vozi. Auto nam je malo posran, to nismo ni primetili, ali dobro. Primetio sam, ja sam to kažem sad da peremo auto, ali rekao ajde. A dok izvršit ćemo genocid na bubama, tako da na autoputu ima cijela šoferka da bude od buba. Nazad ima isto jako mnogo mesta ovaj auto i gepek ima veliki. Meni je bilo jedino čudno kada sam prvi put ušla u ovaj auto, kada sam pogledala u retrovizor, nekako mi je zadnji deo delovao mnogo daleko u odnosu na moj, jer ja ovako kad uradim ovo ja već dotaknem zadnje staklo u mom autu. A dobro, to je baš mali, to je stvarno jako premali je to. I onda mi je bilo jako čudno, ali dobro. Danas se vozimo sa ovaj limuzin i onako... Pići limuzin, pići po materiji. Biće nam zanimljivo u ovaj limuzin. Inače nisam vam rekla uopće gdje idemo, znači sutra se održava konferencija Play Media Day, gdje će učestvovati na jednom panelu, tako da eto bit će zanimljivo u Delta Planet, mislim da se zove tržni centar u Banja Luci. Tu ćemo učestvovati sutra, a danas smo krenuli malo ranije da bismo vidjeli
nešto zanimljivo i da bismo jeli ćevape realno. Evo, prešli smo na srpsku granicu, sad čekamo da uđemo u Hrvatsku i pogledajte kolika je gužva. Znači, evo ako da se namesti, ovdje ćemo čekati sigurno pola sata, sat, ali sigurno... Ne, 20, 30 minuta maks. 30, pola sata sigurno, a vidjet ćemo, možda otvore još jedno, pošto baš ima mnogo automobila jer ide ovako. Tako da, i pada kiša. Znači, kada smo krenuli bilo je 27 stepeni, sada je 18. Znači, pa kao, podsjetit ću vas da je danas 6. jun, 18 stepeni. Razmišljali smo da li da ponesemo i zimske jakne za svaki slučaj, ali nismo. Koliko smo dugo čekali na granici da se promijenilo i godišnje doba. Evo, sada je bukvalno sunce, onako. Mislim, ajde, s ove strane imaju oblaci, ali verujte mi da je onako sunče se izlazi malo. Što najgore, nismo uopšte dugo čekali. Mislim, relativno brzo smo došli, nego bukvalno kamion neki ispred nas je stojao, ja ne znam, 20 minuta. I to posle kad smo i došli, ovaj ga psuje nešto, ko zna šta je uradio. Ne znam, ali bukvalno je bio tačno ispred nas da nismo mogli da se prebacimo na drugu, da, morali smo čekati. Tako da smo morali da čekamo da on završi. Čekali smo sigurno jedno 15 minuta, samo njega, jednom njega. Znači sa desne strane koja je bila kolona pored, znači to su bukvalno prolazili za minut. Evo nas na autoputu, tamo napred je, ne znam koliko vidite, ali crni dim i svi su stali. Ne znamo šta se dešava, znači na autoputu, verovatno nešto. Ovo je uključio levi žmigavac, tako da pretpostavljam da hoće da se prebaci tamo. Ali nepoznato je šta se dešava. Mislim da se neki kamion upali. Eno, vatrogasci prolaze vamo. Tako da verovatno idu na prvo okretanje da bi mogli da dođu na ovu stranu. Pogledajte koliko su se i ovi približili jedan drugom. Za malo se čupnu. Strašno. Ljudi nisu normalni. Da, neki kamion je verovatno u pitanju. Pomerili smo se u zaustavnu traku, prošli su vatrogasci, neko je prošao i rekao je da se neki auto zapalio, tako da čekamo dok se to sve ne reši. Evo, prošli smo, 15-20 minuta smo možda čekali. Tako, možda i malo više. Da, bukvalno prošli smo, pored toga nisam htjela da vam snimam, zato što je bio u pitanju neki beli BMW, mislim, prepoznaješ da je BMW samo po obliku, onako, po karoseriji, ništa više. Znači, bukvalno je sve potpuno izgorelo i baš je onako jako strašno. Tako da, nadam se da su svi dobro, evo neki stari autić. Nadam se da su svi dobro jer ono je stvarno bilo jako strašno. Evo, prešli smo granicu, ušli smo u Bosnu i od ovog sunca izgledam skroz belo na kameri kao da sam ne znam nija šta. Trenutno smo na autoputu za Banja Luku, tako da nadam se da ćemo uskoro za nekih pola sata i manje čak biti u Banja Luci. Evo, ušli smo u hotel, čekirali smo se u hotelu Vidojević, tako da, evo ovako, ovo su ulazna vrata, čekaj gdje se ovdje pali svetlo. Da, ovo su ulazna vrata, ovo je svetlo od kupatila, odmah ovako kad se uđe kupatilo je levo i baš je onako veliko, ne znam zašto ovako izgleda puno žuto na kameri, mislim žuto je svetlo, ali nije baš toliko strašno kao na kameri. Onda ovdje ima veliko ogledalo. I onda se ovako ulazi ovdje, Cile je već naravno zauzeo svoju poziciju, proverava brzinu interneta, imamo ovdje jednu fotelju, imamo ogledalce i baš ovako jako lepo i prostrano izgleda soba. Imamo jedan veliki prozor koji ovako gleda dole na grad i ulicu i onako baš je simpatično. Sad ćemo da vidimo šta ćemo da radimo, verovatno ćemo da idemo negdje da jedemo, pošto smo jutro doručkovali samo jednu bananu i one krekere, onaj tuc, tako da bukvalno ništa nismo jeli. Ja sam se toliko skuvala, sad je u autu pisalo 33 stepena, a znate da kada smo krenuli bilo je 27, pa 18, pa sad 33. Ja bukvalno ne znam kako ovo godišnje doba i šta je ovo sa vremenom. Hello! Idemo da jedemo. Cile je najsrećniji. Da. Ja to čekam da jedem.
Evo ga Cile. I ne da mi da jedem, zato što mora da snimi za vlog. Snima i pa da jedem. Evo, prvo da snimimo za vlog, pa onda da jedemo. Dakle, došli smo u Le Coq, prijatni Cile. Uzeli smo neku piletinu sa 4 sosa. Tako da, Le Coq nam inače bio blizu, a za večeru ćemo ići na ćevape, tako da smo sad odlučili da uzmemo piletinu. Cile, prvio ti si... Odlično, jedi. Evo sad ću da jedem. Ja sam uzela seđenu naranđu kao ovo je zdravo, ovo možda i ne toliko, ali živimo zdravo i prijatno ljudi. Pojeli smo sve ono i došla nam je Kala! I sad smo naučili dezert da totalno prekršimo našu dijetu, znači uzeli smo palačinke sa nekim šumskim voćem, sladoledom. Ne, nismo naručili, podmetnuli su. Da, ovo je bilo na silu. I Cile, šta si ti uzela? Prileći. Dobro, sad ćemo da jedemo. Dobro jutro! Juče smo išli malo šetali posle one velike porcije hrane jer nama bukvalno nije bilo dobro. Zamislite da jedete 20 dana super zdravo i da se onda... Rekao ti pričaš s nekim na telefon. Rekla sam ti. To je cijeli tvoja moć slušanja. Kažem, ček da snimim malo za vlog i onda se samo okreći i kaže, jesam se... Moja najveća moć je moć ignorisanja Milice. Toliko. Dakle, jučer smo bukvalno uzeli, jeli, najeli se i došli smo, kao ajde idemo da prošetamo, prošetali smo do Kastela, tamo smo se malo fotkali, snimili i tako dalje i onda smo došli nazad u hotel i nije nam bilo dobro od onolike hrane jer bukvalno kažem 20 dana smo jeli, neko nešto zdravo, fino, sve smo se na jednom najeli teške hrane i baš nam nije bilo dobro. Tako da, sada čekamo Kalu da dođe po nas i idemo negde nas vodi u neki kanjon, nešto, ne znam, tako da ići ćemo tamo, jeli smo, doručkovali, spremni smo i čekamo nju i idemo. Kaže Cile da se javim za vlog dok nismo ušli u ljude. Evo, parkirali smo se u Delta City Planet u Banja Luka. Ček da uzem žvaku, smrdi mi iz usta. Da, Cile inače ne pere zube pa onda samo užasno. Idemo da nađemo Sinestar. Perem zube svaki treći dan, čuvam zube. Idemo u Sinestar i da se čekiramo... A tuširam se jednom nedelju. Prestani, da se čekiramo, bili smo u kanjonu Dezodorans ne koristim. I jeli smo uštipke, kajmak, sir i svašta nešto. I onda smo išli na autiće, žao mi je što to nisam snimila, vozili smo se autićima sa Mihajlom i Galom. Nokte sečem jednom nedelju. Prestani! I idemo sada. Evo ovdje je isti lift kao što je u hotelu. Da. I kosu perem samo svaki drugi put kad se tuširam. Tako da mi je tema koju sam relativno skoro obrađivala. Pa pre svega YouTube ima te karakteristike medija i svaki od naših kanala ima karakteristike medija, a to jeste da preneseš neku informaciju ili da ajde kažemo, YouTube je više ima neku svrhu zabave i tako dalje. Ja se opet više fokusiram na YouTube nego na ostale društvene mreže, ali jednostavno
smo došli sa konferencije, sa Play Media Day-a, došli smo da piškimo i da ostavimo auto. Ne čistim uši nikad. Znači nisi prestala. U nekom si čudnom modu, samo ti kažem. Ne znam u kom sam modu, ali ja ću da sedim ovako. Evo ovako, da se namestim. Došli smo sa konferencije i onako panel je bio prilično zanimljiv. Toliko da smo se raspričali više nego što je trebalo, da su nas bukvalno prekinuli jer posle toga ide projekcija filma i ovako ljudi su morali da nas isteraju jer je panel toliko trajalo i ljudi su imali baš onako i mi smo imali baš dosta toga da pričamo, a bila je tu Nika X-Fab Nixix i bio je tu Mirza. I onako bilo je zanimljive su teme, meni tek sada mi je onako jasno koliko zapravo postoji jako puno nerazumevanja između youtubera ili influencera ili bilo koga, brendova koji ih angažuju i običnih gledalaca. Recimo, roditelji misle da su youtuberi onako, da je to bez veze skroz i da su oni loše osobe, iako nisu svi loše osobe, da youtuberi trebaju da budu vaspitne ustanove, brendovi misle da za male pare mogu da dobiju reklame, a youtuberi su onako izgubljene ovčice, tako da idemo sada da ostavili smo najbolje za kraj, a to su ćevapi i idemo da jedemo ćevape. Tako da, evo sad mi je jasno zašto brendovi i roditelji svi misle da su youtuberi onako bez veze. Zašto misle da smo retardirani, zato što jesmo. Ali to nije retardiranost, to je poenta je biti svoj u svom trenutku. Mogu ja nešto da kažem za dnevnik? Možeš da kažem. Jesi pričala ono za pitanje od 100.000? Da, sam se spomenula da mi je sad totalno jasno zašto, znači, roditelji misle da smo jedno, ovi ono, da je jedna žena, bukvalno je pitala u fazonu, da li kao, čekaj, zašto ne promovišete knjige? Ja prva promovišem knjige kroz svoj Instagram, znači koliko postova i storija ste videli. Izvini, da te prekidam. Rekla je, vi svi tvrdite kako radite pozitivno, kako birate šta ćete da kažete, bla bla bla, a zašto onda nekada bar ni slučajno ne podelite neku knjigu i kao da li biste prihvatili da radite sa nečim lošim, tipa sad neko energetsko piće za 100.000 evra. Ako kao obično ja ne želim da radim za 100.000 evra, to je ako obično ne želim da radim sa energetskim pićem, da li bih radio za 100.000 evra. I kao, prije nego što odgovorite, kao dobro razmislite da li ćete slažete mene ili sebe. Ne, bukvalno su, a to je ovaj Mirza pored mene na kraju rekao, kaže, šta god da sada odgovorim, vi ćete misliti da lažem, ali bukvalno to je tako. Evo mogu ja da odgovorim. Možeš da odgovoriš. Znači evo, da li bih radio sa nekim energetskim pićem za 100.000 evra? Znači ono po defaultu, naravno, brate, ko ne bi želeo da zaradi 100.000 evra, da se ne lažemo. Ali, opet, ne znači po defaultu da bih prihvatio. Zašto? Zato što evo meni sada dođe neko energetsko piće i da kaže da ćemo ti 100.000, super, hoću da radim, ali znaš, moraš da kažeš da morate, znači ti moraš da pričaš tvojim gledalcima da smeju da piju samo energetsko piće, da je to zdravo, da je voda sranje. I za to ako uradiš dobiješ 100.000 evra. Da li bih uradio? Ne. Zato što evo, opet iz nekih sebičnih razloga. Šta ja dobijam time? Znači to je nešto što svi znaju da nije istina i ja ću time izgubiti daleko više od 100.000 evra, zato što me više niko živi neće poštovati kada će gledati cijele lupa gluposti. Tako da ono, opet, da li bih radio za energetsko piće za 100.000 evra, zavisi. Znači opet zavisi da li odgovara, znači ja bih rekao može, ali ću da kažem, znači ono ne preporučujem ako ste mlađi od 18 godina, nemojte da pijete 10 limenki dnevno, popijte jednu. Znači ono, treba jednostavno opet da zadržiš neko to svoje, bez obzira na pare. Ne, ona žena je jednostavno želela da pokaže kako su influenceri loši i to je cela suština, kako mi njima ništa ne pokazujemo korisno i kako, mislim, evo, prvi tvoj kanal je 100% koristan, znači ti možeš da... Da, nije 100%, snimam ja gluposti, ima i gluposti, ali hoću ja kažem da je koristan, čak i te gluposti što pucaš pištoljem u iPhone, čak i te gluposti imaju neke stvari gdje ti možeš da, ajde, ne znam kako da stavim ovo da ja ne moram više da držim, znači imaš neke stvari ti možeš da naučiš. Da vi samo znate kako je ona stavila u kameru sad. Znači ima neke stvari od kojih vi možete da naučite neke korisne stvari, ali
ona je bukvalno samo htjela da pokaže kako bi se svako prodao za pare i kako smo mi svi loši. Ja sam samo jednostavno rekla da svaki roditelj treba da zna ono što njegovo dete prati i što očigledno nije kod nje slučaj jer je odmah to spomenula na početku da je rekla moja deca prate, ja ne znam nikoga, možda i vas prate. Mislim, ono, kao, ne možeš biti ozbiljan i da pričaš o nekom vaspitanju dece i dobrim stvarima koje youtuberi treba da prenose ako ti kao roditelj ne znaš šta tvoje dete prati. Mislim, ja nisam vaspitna ustanova, ja stvarno nisam vaspitna ustanova. Da, mi smo loši, ona ne zna šta radi njena tvoja deca. Bukvalno je to bilo, mislim, ja nisam roditelj, ono, kapiram da je biti roditelj nešto, ipak, onako, da želiš najbolje za svoje dete, ali ti trebaš sam da naučiš to dete da ono gleda dobre stvari ili loše, a ne da napraviš sve one druge koje je tvoje dete gleda da oni moraju da budu dobri. Tako je. Nego Milica, znaš šta sam se oprovalio? Posekao sam se. Jao Bože. A možete vidite, posekao sam se. Ne, stvarno se posekao na srednji prst. Ovo je jako glupo, Čile, ali dobro. Ne znam gdje sam se posekao. Evo, sad bi ta ista žena rekla da smo mi nekulturni zato što ti pokazuješ srednji prst. Mislim... Evo za tu ženu, evo da vidi da sam se stvarno posekao. A vidiš da sam se posekao. Čekaj da fokusiramo na tebe. Ajde, prvo da se fokusiramo na tvoj srednji prst. Evo, vidi se. Vidite sam se posekao. Vidi se da si se posekao na srednji prst, evo ovde. Vidite, eto. Gospođo... Znači nisam nekulturan, samo sam se posekao. Gospođo, nadam se da ste vidjeli i nadam se da ste razumeli sve od panela, a mi idemo da jedemo banjalučke ćevape. Jesi opra ruke? Ne. Eto. Ruki perem jednom u svaki treći dan. Ali mi idemo tamo. Eko mene prati i zna da je neki moj životni cilj da u životu kupim novog Porschea, tako da vidjet ćemo. Ako me prati zna da smo vozili ovaj auto, a ja se nadam da ću u nekoj bliskoj budućnosti imati neki od ta dva, što da ne. Šetali smo gradom i devojka koja prodaje sladoled nas je bukvalno viknula, prepoznala i mi smo kupili sladoled jer nas je teško nagovoriti, tako da sladoled! Dobro jutro! Evo, izgledam kao retardirana veštica zato što sam napravila poltenicu i onda sam tokom spavanja se to sve ovako... A pošto se nisam našminkala, onda izgledam ovako u nekom jutarnjem izdanju, što bi rekli woke up like this. Jučer smo bili kod moje na ćevapima i savršeni su, znači bukvalno smo se oduševili ćevapima, toliko su nevjerovatni, tako da preporuka u svakom slučaju, ali Čile je probao baklave, rekao je da nisu nešto tu, tako da, eto, čisto da znate, ja ne volim baklave, tako da meni svakako nisu ništa posebno. Sada sve pakujemo i idemo polako, krećemo nazad za Pančevo, tako da evo, kao što vidite, ovdje sve u procesu pakovanja, cilo kaki, tako da čekamo cilo kaki i da spakujemo sve u auto i da krenemo. Ne znam koliko vidite, ali sad ne vidite, auto nam je tragično prljav i bukvalno nazad su ga i pokakile ptice i sve, tako da idemo da ga operemo prvo pre nego što pođemo nazad. Evo ga, čisti auto, bravo Cile! Nema na šta, ove, znači zalepile se bube. Znaš koliko ih napred imao, znači nema šanse da se opere, ono ima neke hemikalije. Evo nas u Gradiški, ili Gradišci, ili ne znam kako se kaže. Red je baš onako veliki i već smo ono... Ali se brzo kreće. Da, tako da, evo sad čekamo da dođemo na pozdrav za ženu. Čekamo da dođemo na red na granici da predamo dokumenta. Kakija sam jutros. Ćao ljudi, evo ulazimo u Beograd, to jest isključili smo se sa autoputa, to jest
ne znam, kod aerodroma smo negde, ne znam ni ja. Ja želim samo da odjavim ovaj video, nadam se da vam je bio zanimljiv. Mi smo se potpuno skuvali, sada piše da je 32 stepena. Ja sam inače spakovala, bila je i kaput, pošto je bilo hladno kada smo kretali, to je dan pre nego što smo krenuli je bilo jako hladno. Onda sam spakovala za svaki slučaj, ali nije mi bilo potrebno. Tako da, hvala vam na gledanju, nadam se da vam se dopada ovaj video i mi se vidimo u nekom sledećem vlogu, vrlo uskoro, pošto 13. idem na more u Grčku, tako da ću vam verovatno snimati neke vlogove iz Grčke i nadam se da će vam se svidjeti. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.